Dobar dan i dobrodošli u novi klip. Danas pripreme za odmor. Iskreno, napajanje je uvek bilo izazov kada boravim u prirodi. Između frižidera, kamere, drona, ne znam, telefona i svega toga, powerbankova. Uvek mi je trebalo nešto što je pouzdano za struju. Tako da pre ovoga sam morao da, ne znam, palim auto da bi dopunio bateriju, da bih mogao da upalim auto sutra dan, odnosno plašio sam se da ne mogu da upalim auto možda sutra dan, tako da sam kao palio kola da bi punio baterije i tako to. Želim da vam predstavim novi proizvod. Lensun solar panel koji se montira na haubu. Odlučio sam se za Lensun solar zato što ne zauzima mnogo mesta. Solarni panel je 85 W, 12 V. Dok ima sunca tokom dana, punit će se baterija. Tokom noći trošimo bateriju i onda sljedećeg dana opet punimo. U principu daće mi neku sigurnost da ću imati struje. Dodat ću dodatno jednu bateriju koja će da se puni, odnosno jedan akumulator koji će da se puni pomoću panela. I verovatno će postojati neka druga opcija, ali još uvijek nisam odlučio šta i kako. Trenutno će biti mogućnost punjenja panelom ili punjenje akumulatora običnim punjačem od 220 V. Tako da dok ima sunca u toku dana, puni se baterija, u toku noći ste sigurni da imate struje. Dok budem bio na odmoru, mogu da imam napajanje za frižider i uređaje koje koristim, znači kameru, telefone i sve ostalo. Jedna stvar koja mi se posebno sviđa je koliko instalacija izgleda uredno i koliko ne menja izgled vozila. Kada se jednom postavi, jednostavno kao da nije tu, crno na crno, ne vidi se uopšte. Ako volite putovanja, kampovanje i boravak u prirodi i želite tiši i fleksibilniji način da dođete do struje, mislim da je ovo odlična opcija. Krećem sa instalacijom, stavljam prvo vinil zaštitu na haubu. Prvo prskam, znači, vodu i sapunicu da bi to moglo da klizi, da bih mogao da je namestim gde hoću. Nemojte da štedite, ne košta ništa. Naprskao sam i foliju sa punicom i sad ona ne bi trebala da se zalepi odmah. Nisam ovo nikad radio, tako da Vatadeo, ne zameri. Mešam ti se u posao. Nadam se da bi sad to trebalo. Ja, to je super, to je bomba. Sad mi treba da ga vratim ovo. Moram da naprskam još sušilice. Samo da vidim da izravnam sad u dvojnom delu. Ja ga lepim, pa kako ispadne. Deki, ne zameri. Moj brat Deki lepi folije. Deki folija ćuprija. Za prvi put ja sam zadovoljan.
Sad bi mi trebala krpa, ali krpu nemam. Vidim ja neće nešto da se zalepi. Kad se setim, koristi oni fen neki put. Deki, brate, mislim da se ponosiš sa mnom. Evo ga, znači ne vidi se da je zalepljeno uopšte. To je ono što mi se sviđa kod Lensun Solara, znači evo ga, spremio sam duplu traku, ide to sad tu, ali bukvalno neće da se vidi se mala razlika, ali isto je mat crno. Sad kad dođe tu solarni panel, to će da bude bomba. Zagreo sam malo traku i idemo sa montažom. Zapravo nisam ni proverio gdje će čupalo. Ne vidim lepo. Mislim da leži super. Ovdje dolazi, možda malo ovamo. Našao sam se, najžešća stvar. Našao sam uputstvo, ali nisam ga pročitao pre. Sve stoji kako treba, šta treba. Sve su objasnili ljudi, evo, ja sam zalepio mnogo više ovih traka. Evo, oni su obeležavali trakama ovdje. Ja sam glup čovjek. I ovdje kako se vezuje prvo. A sad moram da radim. Izvinjavam se. Ne verujem da isto mogu da pokvarim, iako nemam foliju, ali kao ne bih voleo da ga oštetim baš odmah na početku. Nek traje neki dan. Završio sam sa montažom, nastavak je struja, tako da završavam s ovim klipom. Hvala Lensun Solaru što je podržao ovaj projekat. Vi možete da dobijete popust uz pomoć koda koji je u opisu ovog klipa ili uz kod Igor dobijate 10% popusta, tako da ako vam treba nešto ovako, imaju za sprintera, izlistat ću ja stranicu Sprinter, Jeep Wrangler, sve i svašta. Tako da imate 10% popusta uz pomoć mog koda ili uz pomoć linka u deskripciji. Tako da lajkujte, subscribeujte i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!